da ja i jesam imao neku genetiku koja bi bila u skladu sa tim, nisam išao na preventivne preglede, niti bilo kakve preglede. U tom smislu, ja sam čak rekao da je moja majka imala karcinom 1, pa nakon 10 godina drugi, da postoji ozbiljna šansa da ja dobijem neki karcinom i da ja negde sam, pa nisam ja baš sad očekivao da će dobiti, ali negde bilo je poprilično razloga da budem zabrinut, recimo, da kažem, ajde. Nisam bio toliko, recimo ako poredim sad sa situacijom sa koronom, bilo mi teže kad su mi rekli da sam dobio koronu, nego sad nekako, to je, tada sam imao obostranu kompletnu upalu pluća i tu sam negde bio baš zabrinut, onako dosta, a sad, ako mi pitaš zašto nisam toliko, pa sad ako pogledamo, karcinom je otprilike sad prerastao neku epidemiju, barem kod nas, po nekim podacima koje sam ja čuo, jako mnogo ljudi ima karcinom i on je prilično izlečiv u nekim slučajevima i dosta sam čuo slučajeva gde ljudi su prošli prosto razne procese lečenja i da su jednostavno dobro, da su negde zaustavili taj proces i ja sam bio negde takvog raspoloženja, dobro, okej, imaš problem, pa rešit ćeš ga ne. Današnji podcast snimamo iz jednog ljudskog ugla, ne zbog toga da bismo bili jaki, pametni ili inspirativni. Želimo da ostane glas, da ostane priča i da možda nekog od vas podstaknemo da ode na vreme kod lekara. Moj prijatelj prolazi kroz uznapredovali tip karcinoma i želeli smo da ostane jedan razgovor koji smo puno puta pričali između sebe, a sada želimo da podelimo sa vama. Moj prijatelj Ladislav Pele, inače među nama poznat samo kao Pele. Pele, hvala te što si pristao da budeš... Hvala tebi na pozivu. Ti si deo ove ekipe podcasta, dakle baviš se dizajnom, snimamo ovdje može se reći u tvojoj kući, tako da verujem da će ti to biti lakše da pričamo o nečemu što je vrlo intimno. Upozorila sam te odmah na početku da u slučaju da se raspočnem da nam istiš pažnje, već ne ispričaš. Ajde da krenemo ovako. Dakle, u pitanju je uznapredovali stadijum karcinoma. Kada i na koji način si saznao, odnosno kada je bolest dijagnostikovana? Pa, sasvim slučajno zapravo. Negde u oktobru sam ja imao upalu pluća. 25. godine. 25. godine, da. Gde pri kraju lečenja doktorka me poslala da uradim CT kako bi se uverila da je sve u redu i ja sam uradio CT. Što se tiče pluća, tu nije bilo nekih problema, međutim, tu su oni naznačili pri tom pregledu CT-a se vide i neki drugi organi, pa su naznačili da postoji neki problem na jetri i da je potrebno uraditi magnetnu rezonanciju abdomena, hoću ja kažem trbušne duplje, da bi bio jasniji, i da je potrebno konsultovati hirurga, naravno. Tako da, nakon tog CT-a sam naravno ja sam pokazao te rezultate, pošto radim u zdravstvenoj ustanovi, tu je pogledalo više lekara, taj nalaz, većina je rekla to je za operaciju, tu nema diskusije. Uradio sam magnetnu rezonancu, na magnetnoj rezonaciji je pisano bilo da su tu neke
cistične promene na žučnoj kesi koje bi bile u skladu sa adenokarcinomom žučne kese i metastatske promene na jetri. Tako da došli smo do te dijagnoze. U principu to je dosta svima izgledalo onako dosta čudno i rogobatno. To nije čest neki slučaj da se tako pojavljuju tog oblika promene na žučnoj kesi. I nakon toga sam otišao kod hirurga na konsultaciju, kao što je i preporučeno, gde je hirurg rekao da to je za operaciju, idi odmah na preoperativnu pripremu, sledeće nedelje ću te operisati. Mislim, tako je prilike to izgledalo, to je bilo poprilično sve onako u nekom brzom ritmu, nije tu bilo vremena nekog za neko razmišljanje ili nešto. Ja sam bio spreman da prihvatim sve što mi se kaže, što je potrebno, zato što prvo imam poverenja u lekar i moram da imam poverenja u nekoga ko će nešto da mi radi, a u ovom slučaju apsolutno i maksimalno poverenje sam imao tu osobu i naravno da sam prihvatio tu preporuku. Operisan sam 10. decembra prošle godine, 2025. I to je proteklo prilično dobro, ja sam bio zadovoljan sa tim kako je to proteklo, nisam bio dugo u bolnici, bio sam 5-6 dana i došao sam kući i polako sam se oporavljao. Rekao bih onako u jednom dosta dobrom ritmu, nisam imao neke posebne tu probleme i naravno onda sam bio upućen nego na onkološku komisiju. Ali stvari, izvini, faktor histološki nalaz je potvrdio, je tako? Jesam, apsolutno, da, to sam ispustio da kažem, da, histološki nalaz koji je zapravo uzet prilikom operacije, jeste potvrdio da jeste to adenokarcinom žučne kese sa tim metastazama na jetri i to je značilo da sad ja treba da idem na onkološku komisiju, kako bi onkološka komisija rekla kakav je dalji proces tretmana, pošto je, mislim da pojasnim, znači izvađena je žučna kesa i izvađena je najveća promena na jetri koja je bila u blizini žučne kese, tako da to je ono što je uklonjeno, međutim, ostale su još neke promene koje nisu mogle biti uklonjene hiruškim putem, pa su zahtevale neki dalji tretman. I onda sam na onkološkoj komisiji zapravo, mislim, to je zanimljivo da, recimo, predsjednik onkološke komisije je lekar koji je svojevremeno lečio moju majku od istog karcinoma, ne istog tipa karcinoma, ali karcinoma. Tako da je, mi se dobro poznajemo suštinski. A da li je to slučajnost? Potpuno slučajnost. Znači, nisam apsolutno uticao ni ja, ni bilo ko, ničim da sad dođem kod tog istog lekara. Prosto bio sam iznenađen. A koliko godina je to bilo? Pa recimo da je bilo pre više, skoro 10 godina, možda 12, recimo otprilike. Ajde, da kažemo orijentaciono 12 godina. I mi se znamo iz tog perioda i čovjek je bio vrlo iznenađen kad me vidio. Isto tako je tamo bio jedan kolega sa kojim sam ja radio svoje vremeno. Tako da su mi ljudi bili negde poznati kad sam došao tamo i pa negde sam bio zadovoljan što sam dospeo kod istog lekara zato što se poznajemo i zato što imam maksimalno poverenje u njega i on je stvarno, ne mogu da kažem, čovjek koji stvarno radi svoj posao maksimalno i posvećen.
vratit ćemo se naravno na taj period kada si krenula sa citostaticima, ali moram da te pitam. Dakle, ti si se javio kada je već bolest uznapredovala. Da li su pre toga postojali neki znaci, upozorenja, koji su tebi mogli da kažu nešto se dešava, otići kod lekara, da li je postojala možda bol u tom predelu gde se nalazi žuč, da li je postojao neki znakić koji je tebe mogao da upozori? Pa, apsolutno nije postao ni jedan jedini znak da postoji neki problem. Ja jesam išao na neki ultrazvuk nekih drugih organa ranije. Godine sam dolazak, da, gde su mi uradili usputno i ultrazvuk žučne kese, pa su mi rekli, pa imate peska, to bi možda trebalo operisati, ali nakon toga nije bilo naznaka uopšte nikakvi da ja zapravo nisam imao problem niti bolova, niti bilo šta, niti bilo kakav znak nije postao da ja imam problem sa žučnom kesom. Ja jesam sam možda malo vodio račun, ali ne previše, o tome da sad baš ne jedem neke stvari koje, tipa jaja recimo, koje mogu da utiču, pa to sam malo izbegavao, ali kažem ne previše. Neposredno pre ovoga, kad je otkriven ovaj problem, nikakvi apsolutno simptomi nisu postojali. Čak neke kolege me sad pitaju, sa kojima smo bili negde zajedno, pa nisi se žalio, ništa nisam primetio, apsolutno nije ni bilo nikakvih znakova da postoji bilo šta. A da li je time tvoje iznenađenje i šok kada si dobio dijagnozu bilo veće? Ne mogu da kažem... Mislim, kakav je taj trenutak, ako ti sad imaš, ako prolaze dani u kojima ti nemaš nikakav simptom, ili ti na kraju kažu, to je to. Pa negde, ajde da kažem, jeste bilo neprijatno iznenađenje, ali mogu da kažem da ako pogledam, ja sam to čak rekao i na onkološkoj komisiji, da ja jesam imao neku genetiku koja bi bila u skladu sa tim, nisam išao na preventivne preglede, niti bilo kakve preglede. U tom smislu, ja sam čak rekao da je moja majka imala karcinom 1, pa nakon 10 godina drugi, da postoji ozbiljna šansa da ja dobijem neki karcinom i da ja negde sam, pa nisam ja baš sad očekivao da će dobiti, ali negde bilo je poprilično razloga da budem zabrinut, recimo, da kažem, ajde. Nisam bio toliko, recimo ako poredim sad sa situacijom sa koronom, bilo mi teže kad su mi rekli da sam dobio koronu, nego sad nekako, to je, tada sam imao obostranu kompletnu upalu pluća i tu sam negde bio baš zabrinut, onako dosta, a sad, ako mi pitaš zašto nisam toliko, pa sad ako pogledamo, karcinom je otprilike sad prerastao neku epidemiju, barem kod nas, po nekim podacima koje sam ja čuo, jako mnogo ljudi ima karcinom i on je prilično izlečiv u nekim slučajevima i dosta sam čuo slučajeva gde ljudi su prošli prosto razne procese lečenja i da su jednostavno dobro, da su negde zaustavili taj proces i ja sam bio negde takvog raspoloženja, dobro, okej, imaš problem, pa rešit ćeš ga negde. Da, pa zato ti ja razgovaram s obzirom na to da sam ja imala karcinom pre 12 godina i znaš da smo vrlo često o tome pričali, dakle,
kako se prolazi kroz period hemoterapije koji po meni bio mnogo teži nego samo operacija i kasniji oporavak, a i ti imaš takvo iskustvo. Isto, da. Ja znam, dakle, kakav si bio nakon operacije, mislim, kao i svi, onako, dosta slabi to, ali da je hemoterapija bila popriličan udarac na tvoje zdravlje. Ti si prošao, je li tako, koliko si odradio do sada? Pa ja sam odradio, to se zove prvi terapijski neki nivo ili ciklus, to je po nekom protokolu koji se naziva Genesis protokol koji se primenjuje u tim slučajevima. On podrazumeva 3 serije. 3 serije nisu 3 serije, to je zapravo 6, zato što jedna ta serija je podeljena na 2 dela, ide se na terapiju svake 2 nedelje i ako je sve u redu, naravno bilo je nekih problema gde nije bilo sve u redu. Ja sam krenuo negde u januaru mesecu ove godine na tu terapiju i pa recimo u prvom momentu je prošlo sve prilično glatko. U drugom tom ciklusu, odnosno u drugoj toj dozi, je imao sam poprilično veliki problem. Možda sam imao, čak nalazi su mi bili poprilično lošije, kako sam se ja osjećao, loše sam se osjećao, ali su nalazi bili katastrofalni. Neko ko je to pogledao, se videli su više njih, se pitali uopšte kako ja mogu da dođem na nogama, ne. Tako da, tu je bilo problema, onda naravno to zahteva odlaganje terapije i tako dalje, dok se to ne uradi, ali ja sam imao toliko dobru energiju da recimo jedan dan razlik 24 sata, za 24 sata su se meni nalazi duplo popravili u odnosu na prethodni dan, gde, mislim, i ti sama znaš, tu je jako, glava je najvažnija. Znači, mora neko da ima, ko ima taj problem, mora da ima apsolutno pozitivan stav i mora da veruje u to da može da prevaziđe taj problem. Mislim, ja sad to namjerno kažem, ne kažem bolest, jer ja se ne osjećam bolesno, ja nikom nisam rekao da sam bolestan, zato što ja ne osjećam tu negde bolest, nego osjećam da imam problem i moram da rešim problem, ali nemam osjećaj negde, kažem ja sam bolestan. Možda imam problem, ali ja sam ne osjećam tu vrstu, i ružno mi je da kažem da sam bolestan zato što nekako ne osjećam to tako. I ti trebalo da kažeš malo kako se osjećaš. Dakle, prošao si hemoterapiju koja je bila poprilično burna i sada se oporavljaš od tog poslednjeg ciklusa. Ponovo si bio na institutu i tebi je predloženo da počneš sa nekom novom terapijom s obzirom na to da prethodna nije dala rezultate. Da. Mislim da je tu bilo tvoje najveće razočaranje. Pa ja sam očekivao stvarno puno više. Mislim, tu sam negde, stvarno sam mislio da ako se ne popravi, dobro, okej, ali barem da ostane na nekom istom nivou. Prosto nisam stvarno verovao, nisam razmišljao uopšte u tom smislu da će to da se pogorša. Apsolutno nisam razmišljao u tom smislu, ali činjenice pokazuju da zapravo te promene koje su se desile su negativne, odnosno da zahtevaju prosto tretman te druge terapijske linije koja podrazumeva neku drugu vrstu citostatika, primene nekih citostatika, koja opet ima drugačiju proceduru od prvobitne, pošto je
prvobitna obavljena u dnevnoj bolnici, od zahteva boravak se, da, hospitalizaciju u nekom kraćem vremenskom periodu na neko vreme. Ali oni su tebi predložili novu terapiju zbog toga što je nakon poslednje one je urađen CT, ako se sećam, koji je pokazao da je bolest, nažalost, uznapredila. Da li to sad tebe lomi, da li da pristaneš na novu terapiju? Pa, sad da se vratim na taj CT, jeste urađena uporedna analiza CT-a pre terapije i posle terapije. Dakle, taj CT pokazuje da su sve promene ili su veće ili su neke se pojavile koje nisu postojale i tako dalje, ali manje više da su prosto promene u negativnom smislu, jesu veće one koje su postojale na jetri. Ove druge, neću ni da pominjem zato što nisu one u tom smislu bitne, ali ono što jeste bitno, to je otišlo u negativnom pravcu. A na tvoje pitanje, da li me lomi? Pa jeste, imam sad negde onako, da ne mogu reći da sam, jeste da me poremetilo to, negde sam očekivao drugi ishod i sad malo sumnjam u to kako će to prvenstveno, kako će se odraziti na moj organizam, pošto ako pričamo, to je prvo agresivna terapija i utiče na jako mnogo segmenata. Neki od tih segmenata jesu opisani, sad ti dobiš izvešte tamo i piše simptomi ti rešite sa tim i ti to ok, ali prvo svaki organizam je drugačiji i na svaki organizam drugačije deluje terapija, ali deluje na razne segmente. Ja bi sad mogu po sistemima da pričam na šta sve utiče. Recimo, ne znam, suvoća kože i pucanje kože i tako te stvari. Ako pitaš sestre tamo koje su vrlo ljubazne i lekare isto, dakle, oni će apsolutno ti daju smernice šta treba da radiš. To je ja stvarno moram da kažem da su fenomenalni. Govorimo o institutu. Da, apsolutno, da. U dnevnoj bolnici, ono što ja imam iskustvo, međutim, ja nisam ništa znao o tome. Ti ne znaš dok nemaš simptome šta će se desiti i onda ne znaš ni šta da pitaš. Jer ja tek mogu da pitam ako sam dobio simptom suvoće kože ili ljuštenja kože, šta da sad radim, čime da mažem i tako dalje. Isto tako, treba da čuvaš vene, onda one ti kažu, ne znam, uzmi kremu, tu i tu, i tako dalje. A postoje i drugi simptomi, razne neke stvari. Da, sledeće se je bilo u pitanju ne samo opšto nemoći, nego i vrtoglavica. Da. Ta vrtoglavica za koju si se žalio da je apsolutno vrlo neprijatno stanje koje ne prestaje. Dakle, ono da kažem da mi sad ne volimo protiv terapije. Ne. I da sad bilo koga želimo da ubeđujemo da, naravno da ne. Ja sam prošla 6 meseci sam išla na terapiju, evo me živa i zdrava, tako da nije naš razgovor ne ide u tom pravcu, nego želimo samo da kažemo ono ko šta si ti prošao. Pa da, ja sad, mislim, mi hoćemo da pomognemo nekome ko eventualno dođe na da Bože tu situaciju, šta može da očekuje. Ljudi moraju biti pripremljeni na nešto. Ja prvi nisam znao šta mogu da očekujem, ništa nisam znao o toj terapiji. Apsolutno ništa. Bez obzira što sam ja odrastao dugo i to, nisam, čak ni moja mama kad je bila u tom problemu, onda su drugačiji bili protokoli i tako dalje, nisam se upoznao sa tim stvarima u to vreme. Sad primoram da se upoznam sa tim,
Pa sam, sad moj cilj je da ukažem ljudima šta mogu da očekuju i da se pripreme na to da to vrlo agresivno i da izaziva određene probleme. Oni nisu nesavladivi i ne znam šta može, ali treba se budu spremni da se bore za sebe. Mislim, to je ono što je negde cilj i poruka, da ne posmatraju taj problem na negativan način, jednostavno to jeste tako kako jeste, ali može se to izdržati, samo treba imati snage. Šta bi volao da ljudi nauče iz tvoje priče? Dakle, kada smo se dogovarali za razgovor, pa ti si pristao, ajde, prijatelji smo i tako dalje, ali jedan od razloga jeste upravo to da ljudima kažeš otiđite na preventivne preglede, slušajte svoj organizam koji vam šalje neke signale, ali šta bi želeo da ljudi stvarno saznaju iz ove tvoje priče? Ja hoću da pomognem ljudima. Moram prvo da kažem da moja majka isto bila u sličnoj situaciji kao što ja sad gostujem kod tebe. Ona je bila, recimo, u Blicu je bila na duploj onoj strani davala intervju u toku bolesti, isto kao što sam i ja sad. Mislim, neke stvari se ponavljaju u životu, očigledno. I želim da, i ona je isto imala tu želju da pomogne ljudima da savladaju taj proces i da prosto, odnosno da se bore za sebe, da prosto, jer već sam rekao, ti dođeš tamo i ne znaš ništa, onda moraš da pitaš prvo, onda kad dođeš problem, recimo sad, ja sam bio u dnevnoj bolnici, dolazim kući i onda se pojavi milion problema, onda ja to rešavam, moraju biti spremni da se moraju boriti sa tim. Znači, to je samo, hoću da pomognem ljudima da prihvate to i naravno to prihvatanje. Ja sam imao prilike da vidim neke pacijente koji su, umjesto da kažu, dobro, ok, imam problem, borit ću se protiv njega sad. Oni su se pitali 24 sata zašto sam ja sad dobio to, zašto ovo, zašto ono. Ja sam bila tamo. Ja kada sam se razbolela, to jeste, treba biti iskren, to jeste bilo jedno od pitanja zašto ja, ne u smislu kao ja sam divna, super, pa zašto se to dogodilo, dobro Bože stvorenje, ne, nego zašto? A ti se nisi nikad pitao. Pa, ja nisam to gledao na taj način. Jednostavno sam, znao sam činjenicu da imam problem. Znači, pomirio sam se sa tom činjenicom, nisam postavio pitanja zašto ja, da li moglo drugačije, možda se nisam bavio sa tim stvarima. Ja sam se bavio time da se fokusiram na to šta treba da uradim da bi prevazišao taj problem i onda sam gledao da poštujem protokole koji su podređeni negde, prosto zna se šta se radi. Ako mi kaže lekar koga imam 100, 200, 500, 1000% poverenja, ja ću da uradim to što on kaže, zašto mu veruje. I tu sam bio fokusiran na to, a ne da se pitam zašto baš ja. Mislim, ne kažem ja da to ljudi su različiti i svako različito reaguje. To. Ali negde u meni, ja sam bio usmeren, fokusiran na nešto drugo.
s obzirom na to da je situacija ozbiljna i ozbiljno je eufemizam za ono kako jeste. Kako sad ti posmatraš to neko vreme koje je ispred tebe? Evo, ja govorim iz mog primjera. Ja sam išao dan za dan. Jedan dan je prošao, dobro sam, idemo dalje. Terapija, ovo. Dakle, tako sam sebe bodrila i prolazila kroz te neke teške periode. Kako ti se posmatraš svoj dan? Ja trenutno se bavim time da hoću da dođem u neko stanje organizma koje bi za mene bilo zadovoljavajuće da ja mogu da krenem u taj drugi ciklus terapije. Znači, ja sam, kada budem imao osjećaj takav da sam spreman da moj organizam se vratio u neku normalu, to sad pokušam. I druga stvar, ono što bi se sad trenutno radi, ako bi se sad, ne znam, jede nešto, ja sad to jedem. Prosto, Ugađaš sebi, znači na razne načine. Ako sad hoću kupim nešto, mislim, ja sam prišao lak na tome, i onda i predstavljam mi zadovoljstvo nešto da uradim tako, ja to uradim. I sad ako me pitaš šta planiram, sad, evo, mislim, to ima veze i sa tobom. Sad sam naručio tu neke komarnike da mi čovjek dođe da mi napravi to. Znači, ja se stavio u studiju da je to bilo znači, ja se ponašam poprilično normalno, kao i da nema problem, jer ja se dobro osjećam sada. Ali to izaziva čuđenje kod drugih ljudi. Dakle, kada smo razgovarali, opet smo došli do zaključka da kada prolaziš kroz težak period bolesti, veliki broj ljudi usput nestane iz tvog života. Sama se situacija napravi, evo, govorim iz svog iskustva, 1/4 ljudi je nestalo iz mog života kada sam se razbolela, kada je krenuo proces mog oporavka. Slično se događa i tebi. Ljudi se u ovakvim situacijama stave na mesto koje pripada u tvojom životu. Da li se slažeš sa mnom? Pa jeste, da, apsolutno. Prvo, hoću da kažem da ja sad nekako puno posmatram reakcije ljudi. Imam, ne da kažem imam vremena, nego prosto sad obraćam pažnju na reakcije više nego što sam obraćao pažnju ranije. I tu se dešavaju poprilično zanimljive stvari. Neću reći čudne, nego zanimljivo je da, na primjer, jeste ono osnovno da sad vidiš, naravno, osobe koje su spremne da ti pomognu, ali stvarno, i koje će ti uraditi šta god tebi treba. Ali, isto tako postoje osobe koje izražavaju neku empatiju, a to zapravo ne misle, jer kad se okrenu, već više to nije slučaj. A neke osobe se distanciraju, neke osobe se ponašaju kao da si živ, otprilike prežali su. Tako, neke osobe se tako ponašaju, neke osobe se ponašaju opet na način, i sad šta hoću da kažem, na način baš onakav kakav sam ne očekivao, zato što potvrdio sam, recimo, karakter tih osoba za neke koje sam imao neko mišljenje, pa to se potvrdilo u principu. Ja retko kad pogrešim u proceni nekih osoba, karaktera nekih osoba u startu, negde možda i pogrešim, ali ovde sam imao prilike da potvrdim ono što sam većinom i mislio o nekima, ali to mi je važno, to je njihov problem. Mislim, ne razmišljam, neću optužujem nikoga, niti bilo šta da nešto sad protiv nekoga govorim, ali moja
lični moj stav i pogled je da ti sad, ako sam ja sa nekim možda u lošim odnosima, ako sam ja negde možda s nekim imao problem, da postoji neka granica do koje to možda ide, ali nakon nekih stvari, mislim da jasno, barem spreman... Misliš, kad neko sazna da ovaj drugi je bolestan, treba da prevaziđe. Apsolutno, ja bi to uradio. Mislim, ja govorim samo iz svog ugla. To ne mora znači da će to neko drugi da radi, ali ja mislim da je to ono što treba se uradi kada dođemo negde i kad stvarno vidiš da tu više stvarno je besmisleno pričati o nekim svađama i o bilo čemu, onda treba ljudima oprostiti, treba preći preko toga i završiti to na jedan ljudski način. Da li to znači da si ti oprostio? Pa ja sam, mislim ne nešto da opraštam nekome, ali dobro, šta god da ja mislio i da imam problem sa bilo kim, ja sad u ovoj situaciji sigurno da ću oprostiti svakome. Ne daj Bože da ti ljudi, bilo ko, da dođe u situaciju moju, pa da mora da tako nastupa. Mislim, to je isto nešto što sam htio da kažem kako ja gledam na te stvari. Što opet kažem, ne znači da će to neko da prihvati ili neće. Da li se možda plašiš, dakle, u vreme kada sam ja prolazila kroz terapije i tako dalje, ja sam se plašila. Ja sam se plašila kako će se to završiti i da li ću ostati živa. I čak i u danima koji su bili dobri, znaš, kada prođe taj udarac terapije koji ne napada samo ćeliju kancera, već i zdravu ćeliju, pa samim tim je i teže sve to proći. Ja sam se plašila u kom smjeru će to ići, a sa druge strane sam samo sebe bodrila. Znaš, bila sam mentalno jaka. Da li ti isto imaš tu vrstu klackavice ili si sve vreme jak u glavi? Ok, ja ću to prevazići, to je to. Lagao bih kad bi rekao da ne postoji strah. Strah postoji, mislim, postoji strah i pred operaciju, i pred terapiju, i sad opet negde uvek postoji doza straha koja je negde i normalna. Iznenadna. I dobra. Prosto ne ulaziš u nešto što ti je poznato, naprotiv nepoznato. I kako ću ja sad reagovati? Pa najviše imam negde tu strah od toga kako će moj organizam reagovati na neke stvari. Da imam stav pozitivan, imam, ali bez obzira na to, ne znam nikad šta može da se desi. Jedno je sigurno je da ništa nije sigurno. U ovim nekim stvarima ne može da se tvrdi gotovo ništa. Da li će to sad biti ista reakcija kao što je bila u prošloj terapiji, to niko ne može da kaže. Ni ja ne znam sam kako, ja isto mogu da se iznenadim nekim simptomom koji do sad nije postojao. Ali niko to ne može da predvidi šta može da bude, jer prosto, kažem, nije ništa sigurno. I to moraju ljudi da isto tako shvate da je jako teško zato što ne znaš šta da očekuješ uopšte. Jer ne očekuješ neke stvari, a zapravo desi se druge stvari. To govoriš u terapiji, ali pretpostavljam da si pozitivan u odnosu na ishod svega. Ja sam stalno pozitivan, u smislu, mislim da ja mogu to da savladam, pa sad na način koji god. Mislim, ja se raspitujem za neke, isto tako, neke
alternativne, možda ne alternativne, a i alternativne moduse, modalitete lečenja i recimo način lečenja u drugim državama, tipa u Rusiji se drugačije tretiraju neke stvari, u nekim određenim klinikama, gde sam razgovarao sa nekim ljudima koji imaju to iskustvo, pa su išli u Moskvu na neku terapiju i tako dalje. Znači, sad ja pokušavam da nađem negde neki modus kako bi ja sad to negde rešio. Da imam stav pozitivan, mislim, ne bih sad, ne predajem se to, da je sad kao, eto, to je tako, pa sad šta bude, trudim se da nađem neki modus ovakav ili onakav. Držim se preporuka svakako, ali i to sam naučio kroz neke moje opet aktivnosti. Da, ti si sertifikovani evropski instruktor prve pomoći. Da. I koliko ti je to pomoglo da razumeš i da imaš odnos prema stanju u kom se nalaziš? Pa, jeste sigurno pomoglo. Ja jesam instruktor Resuscitacionog savjeta Srbije, koji je deo tog Evropskog savjeta za resuscitaciju. Isto tako sam radio kao instruktor stewardesa Vizera u nekom periodu i radim tu vrstu obuke gde su određeni protokoli i postoje i standardi koji se mi pridržavamo, svi radimo na isti način i svi smo prosto, nema razlike u tretmanu bilo kakvom. Pomoglo mi je zato što sam ja neko ko se drži pravila u tom smislu. Ja ne nastupam u smislu sad ja ću nešto da smislim novo ili ne znam šta. Ako je pravilo tako, ako sad meni kaže lekar to je protokol, moramo tako. Ja to uopšte ne dovodim u pitanje. Zato što sam naučio tako da se radi. Prosto pridržavam se pravila. I mislim da je važno. Ja sam recimo bio, i jučer sam to pričao, koliko sam bio striktan u, recimo, dijeti koja je određena posle operacije žučne kese. I sad meni kažu dvoje lekara, ti si stvarno preterao. Dugo si se držao. Držao sam se recimo, najmanje 3 meseca sam ja bio baš onako striktan u tome i ono što piše, ja to radim tako. Ja neću sad da eksperimentišem nešto, zato što to su ljudi rekli da tako treba. Iako su tako rekli, ja to tako bukvalno shvatam. Sad, onda u nekom momentu dođe do toga da se ja osjećam sad sposobnim da mogu da sad već budem malo ležerniji. Tog momenta sam ja izašao iz tog striktnog režima. Ali sam bio prilično, stvarno sam se držao, maksimalno, ne znam da li se iko drži na taj način. Polako se bližimo kraju razgovora. Dakle, nadam se da je ova naša priča podstakla ljude, da razmisle o svom zdravlju, da imaju taj jedan zdrav odnos prema sebi i prema bolesti, u tom smislu da sami sebe kuraže, da ne odustaju. I šta bi bila tvoja poruka? Prvo, moram da kažem da preporuka je ta, ja to nisam radim, mi smo zdravstveni radnici najgori ako pričamo o tim preventivnim pregledima i tako dalje. Preporuka jeste da, iako nema simptoma, da ima masa sada nekih organizovanih preventivnih pregleda za razne stvari. Ako imaju neke genetske predispozicije, kao što sam ja imao, pa treba da urade i da porade na tome i da idu i imaju mogućnost
možda nisu svesni toga, ali imaju dosta mogućnosti da provere neke stvari. Bez obzira, može biti da će biti negativno, dobro je, ako budu negativni nalazi, dobro je, ali može da se desi i suprotna stvar. Tako da ja stvarno mislim da treba ljudi da idu na te preventivne preglede i to je ono što je osnovno, bez obzira na neke... Da, i ono što je još važno, važno je to da ljudi budu sami sebi na prvom mjestu. Hoću joj kažem, da ne budu u smislu da zapostave svoje zdravlje radi, ne znam, nekog posla ili bilo kakvog posla ili bilo kakve obaveze. Znači, moraju da prvo razmišljaju o tome, jer ja sam u nekom momentu rekao, dosta je bilo, nikakav posao, niti bilo šta neće uticati na moje zdravstveno stanje. Mi moraju da razmišljaju, jer mi svakim danom doživljavamo neki stres, a poprilično toga je u glavi i sad taj stres može biti drastičan u toj meri da ljudi dožive i da provocira. Ja recimo mislim da sam imao neki stres na poslu tog tipa koji je možda izazvao i okidač samo. Da dobiješ nešto što možda nešto bi se desilo nekad, ali pitanje je kad. A okidači neki su bili prisutni kod mene, a mislim da je kod drugih to slučaj, da prosto izazivaju strašne lomove u životu. I znači biti sebi broj jedan. Apsolutno moraju razmišljati da ne treba da zapostave svoje zdravlje radi bilo kog posla ili bilo čega što neko smatra da je važno. Ne, prvo razmišljajte o sebi, o svom zdravlju, pa onda možete, ja ne kažem, sve treba da se uradi što mora da se uradi i sve to u redu. Međutim, ne na uštrb svog zdravstvenog stanja. Apsolutno nemojte da se izlažete nekim stvarima ako vidite da to utiče na vaše zdravstveno stanje. Morate da radite na tome da očuvate, ako neko već ima, zađe u neke godine, ne samo, mislim, dešavaju se stvari sve ranije i ranije, što nažalost je današnja situacija. Apsolutno mislim da treba da tako se postane. Nadam se da će ovo naša priča inspirisati ljude da odu i da popravljaju svoje zdravlje. Hvala ti puno. Hvala ti puno što si podelio svoju priču sa gledalcima ovog podcasta i budi nam dobro, budi nam zdravo, pa bit će prilike da pričamo još. Pa, nadam se. Mislim, imam dobru energiju, tako da i to je jedna poruka da ljudi prosto moraju imati snage i energije, mentalno, prvenstveno mentalne snage i energije, jer ja moram da kažem sve u glavi. Apsolutno, apsolutno. Hvala ti puno. Hvala i vama što ste bili uz nas proteklih malo više pola sata. Nadam se da vam je ova priča inspirativna, da ste nešto naučili. Ako vam se dopalo ovo što ste vidjeli, molim vas ostavite like i komentar, zapratite ovaj kanal budući da pripremamo još mnogo zanimljivih tema. I eto, čuvajte se, ostanite zdravo i vidimo se uskoro. Pozdrav!